A za sam kraj, umjesto da vam ja nešto kažem, ima jedan stih koji kaže: ko tvoje usne ljubi može da poludi. I neka to bude kraj, jedan samo deo da vas zaintrigiramo, nova pesna i spot Danijela Karić-Martać. Poslušajte i onda ćemo ju ugostiti u nekoj od narednih emisija. Prijatno večer!